U sklopu obeležavanja Svetskog dana zaštite čovekove okoline, u Novopazovačkoj školi je organizovan Eko dan kao kruna sveukupnih ekoloških aktivnosti koje su realizovane u okviru projekta Eko škole. Današnjim danom nekako završavamo naš projekat Eko škole u ovoj školskoj godini, mada smo učestvovali u mnogim podprojektima u okviru Eko škole, tu je bio i Eko paket, zatim tu smo i u projektu za čistije i zelenije škole u Vojvodini. I ova školska godina nam je zaista bila prepuna ekoloških aktivnosti. A danas u okviru Eko dana, koji je i predviđen planom rada ekološke škole u našoj školi, predviđeno je da, eto, jedan eko vašar. I upravo se to danas i odvija u našem školskom dvorištu. Pripremili su se najpre silne parole koje opominju koliko treba da čuvamo planetu, koliko treba da čuvamo životnu okolinu i da se to uči upravo od malih nogu, od prvog razreda. I upravo me raduje jer upravo su prodefilovali prvi razredi koji su pripremali sjajne maske, parole i to je za njih nešto što će im ostati upečatljivo i zapamćeno za čitav život. U školskom dvorištu je upriličen Eko vašar. Na brojnim štandovima su bili izloženi zanimljivi eksponati, zdrava hrana, predmeti od recikliranog materijala, kao i brojni panoji sa ekološkim porukama. Imamo kolače, imamo čipseve od voća, kolače i svašta nešto. Da li su zainteresovani tvoji drugari za zdravu hranu? Jesu. Zašto je bitno da jedemo zdravu hranu? Da bi mi bili zdravi, okolina. Ja sam napravio lokomotivu od limenki i od čepova. Šta si sve napravio? Pa prvo na početku ja i tata, pošto mi to mi tata pomagao, nismo znali šta da pravimo. Pa smo se dosjetili lokomotije, gledali smo neke slike i dosjetili smo se ovako da jednu limenku približimo ovako kao dole, zalepimo i poslije ove velike šibice i onda one balone velike kao točkovi, velike balone 6 litara. Na ovom štandu možemo da pronađemo predmete od recikliranog materijala. Šta sve imate na štandu? Pa imamo torbe, mašnice, korpice, kutije, ramove i kutije za nakit i svašta. Zašto ste vi pravili predmete od recikliranog materijala? Pa zato što da se ovo ne bi bacilo, mi to možemo da iskoristimo da obnovimo ponovo u nešto drugo da napravimo. Možda se pogleda solarne ploče. Na sunčevu energiju lampice se pale i dolazi do svjetlosti. Onda na ovoj vetrenjači treba struja. Kad se upali struja, vetrenjača se brzo vrti i lampice se pali. Vodopad isto se pali na struju. Kad se upali, točak vrti vodu i voda teče. Eko dan se organizuje sa ciljem da se kod učenika razvije ekološka odgovornost i podstakne ponašanje koje je usklađeno sa ekološkim zakonitostima, prirodom, njenom zaštitom i očuvanjem.